dobrodošli u osnovnu školu Olga Milošević na završnu konferenciju još jednog od veoma uspešno realizovanih Erasmus Plus projekata. Povod današnjeg okupljenja je projekat Out and About, Olgin dan ambientalne nastave i pored svih zanimljivosti koje je iznedrio ovaj projekat, na početku će vam se obratiti direktor ove obrazovne ustanove Darko Dimitrijević. Poštovani prijatelji, dobar dan. Velika mi je čast i osobito zadovoljstvo da vas sve pozdravim i poželim dobrodošlicu u našu školu Olga Milošević na konferenciju povodom završetka Erasmus Plus projekta Out and About. I zato smo ponosni što možemo da kažemo da je osnovna škola Olga Milošević jedna od vodećih škola u Srbiji po broju odobrenih projekata od strane Fondacije Tempus. Trenutno radimo na 3 projekta i posjedujemo petogodišnju Erasmus akreditaciju, a to nas čini liderom u gradu, okrugu i slobodno mogu reći u državi kada je Erasmus u pitanju. Kruna našeg angažovanja do sada u Erasmus projektima je projekat zbog kog smo danas svi ovde. Out and About. On podrazumeva razvijenje inovativnih metoda u nastavi naše škole i u školama naših partnera. Kroz provođenje ambientalne nastave, učenici i nastavnici naše škole posjetili su tokom realizacije projektnih aktivnosti mnoge lokalitete naše zemlje. Sticali znanje iz različitih predmeta na nesvakidašnje načine i stvarali večne uspomene kako za đake, tako i za kolege i sve nas koji smo deo ovog projektnog tima. Zahvalan sam svima koji su uložili trud i iznedrili mnogo toga vrednog kroz ovaj projekat. A deo realizovanih aktivnosti vidjet ćemo u nastavku konferencije. Kroz ovaj projekat, kao i mnoge prethodne, ali i kroz niz svakodnevnih aktivnosti, svojim radom, zalaganjem i ljubavlju, težimo da opravdamo slogan naše škole, škola budućnosti. Hvala vam što ste danas sa nama. Uživajte u konferenciji. Čast nam je što nam je danas u gostima i zamenik ministarke prosvete, dr. Milan Pašić, koji će nam se obratiti na temu značaj učestvovanja ustanova obrazovanja i vaspitanja u istraživanjima i projektima. Poštovani direktore, poštovane koleginice i kolege, pozdravljam se u ministarstva prosvete i ministarke prosvete dr. Slavice Đukić-Dejanović i svoje ime i lično mi zadovoljstvo što sam danas ovde sa vama, sa kolegama iz Zavoda, s kolegama iz fakulteta, sa jedan tim koji ste ovde okupili i prvo hvala stvarno direktoru, mi smo se na sajmu obrazovanja i videli i on mi je predstavio ovu aktivnost i ideju, onda je moj zadatak bio malo da istražim, da se upoznam, da vidim kako to sve izgleda. Nekako, da li se naše škole direktori plaše toga da se možda uporede sa nekim, često se dešava se uporede i sa drugim kada dođe ono spoljašnje vrednovanje, ali učešće samo u svim ovim aktivnostima i projektima ima izuzetan značaj. Ne samo kolege, ja verujem, i sa fakulteta koji žele da iskoriste neke podatke za naučno istraživanje, da se napravi neka komparacija, već i za samo unapređenje škole. Mi često puta govorimo, kad se pogledamo u gledalo, da li smo ono ružno palče ili smo beli labud. E od toga zavisi kakav je put škole, ova škola je stvarno na dobrom putu i želimo samo tako da nastavite i direktoru i njegovom celom timu i saradnicima da to ostane kako jeste. Malo pre sam primio ovo vreme koje je globalno povezivanje veoma ključno i ovi projekti Erasmus omogućavaju učesnicima da steknu samo, ne samo akademska znanja, već i životne veštine koje su od suštinog značaja za uspeh u savremenom društvu, razvijanje jezičkih veština, takođe među kulturna tolerancija i kompetencija i timski rad. To je ono što nekako insistiramo i vas molimo i kolege školske uprave, poslovni savjetnici kad odu u škole, žele da bude ta, da kažemo, te ključne kompetencije i nije samo čas matematike na matematici, već da može bude i na muzičkom, i na fizičkom, i na likovnom i nekako trudite se da postičete kolege da to razmenjuju. Ono takođe što bi svakako bilo značajno da ovi projekti budu inspiracije za nove ideje, za nove saradnje, kako u vašim školama, tako i u drugim školama i postičemo vas da delite svoje postignuća s kolegama, evo, zato sam danas i ja ovde sa vama i koleginici i kolege iz Zavoda, jer uspeh jedne škole znači uspeh cele obrazovne zajednice. Hvala vam na posvećenost i entuzijazmu koji unapređuje obrazovanje naših učenika. Ministarstvo stoji za vas u svakom koraku ovog putovanja. Još jednom iskoristim priliku, je poslednji projekat koji smo uspešno realizovali zajedno sa Olimpijskim vijećem Srbije. Prošle nedelje je bilo finale. Čestitam školi i direktoru na osvojenom prvom mestu. Poštovanje i prijateljstvo i izuzetnost i to je nekako naša vizija za sve. Budite ono što jeste, dajte svoj maksimum, a čuo sam da su i deca oduševljena kao i koleginice i kolege. Hvala vam što prihvatate naš poziv, hvala što na naša otvorena vrata uvek dođete i odazovete se. Hvala još jednom i želim vam puno uspeha, jedva se radujem i čekam da vidim rezultate ovih aktivnosti, pogotovo ambientalna nastava. Često se čuje kad idem na terenu, kažu ljudi,
ne da nam direktor, ne da nam ove, ne da nam one, kako ljudi, pa pitajte, direktor će da dočekati i zaposleni stručni saradnici da ode i da vide, da razmene iskustva. Tako da se radimo ovim projektima i evo, želim još jednom svima uspeha i hvala kolegama iz inostranstva na tome što vas podržavaju.